Господи Ісусе Христе, Сине Боже, помилуй ме грешного. Господи Ісусе Христе, Сине Боже, помилуй ме грешного. Господи Ісусе Христе, Сине Боже, помилуй ме грешного. Ова битка є между вами і за нас, любляна братя. Jer nema drugog dela slugama Božim i osvećenim Hristom njegovim, osim misli o mnoštvu braća. Iz tog razloga upravo su nas ljubav i osjećanje dužnosti naveli da sačinimo ovaj zapis, da bismo ostavili istinitu ispovest veličine Božije za svu buduću braću i svjedočanstvo o našem trudu i stradanju sa ime Gospodnje, Đakon Flavijan. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, umilo me grešno. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, umilo me grešno. Gospode. Divan je Bog u svetima svojim, koji nam obitelj ovu moštima svetog mučenika Flavijana ukrasi, jer to beše blagočestiv i pobožan hrišćanin u službi đakona slavne Kartagine, koja imaše sebi za pastira još slavnije Kiprijana, kao duhovnog vođu svog pobožnog naroda, čiji se naročito verni sluga pokaza, kao čist srcem i smiren duhom. Onaj kome pohvalu ovu uznosimo, raduj se naš pred Bogom molitveniče i selitelju i mučeniče Flavijane. Raduj se naš pred Bogom molitveniče i selitelju i mučeniče Flavijane. Angelopodobni bejahu još i sveti muževi sa Flavijanom, Donacijan, Rimon, svešteni Julijan, Montandren, Lukijan i Viktori, koji u Kartagini u vreme Valerijanovi progona gnevom namesnika optuženi bejahu, da pobunu i veliko stradanje naroda oni izazvaše, te tako i otpoče njihovo stradalo tamnovanje, a mi im pohvalu pojući kličemo ovako. Raduj se, Lukijane, po prirodi svojoj blagi, stidljivi i skromni. Radujte se, Rene i Viktoriće, revnitelji i neučutna usta blagovešća Hristova. Raduj se, Montane, jaka tvrđavo vere i nepokolebljiva smelosti mučenika. Raduj se, Julijane, koga Hristus Bog umudri da trenutnu mržnju svog brata u srce ne primi. Radujte se, Primule i Donacijane, koji pred stradanje bejaste kršteni i u oklu vere Hristove obučeni. Raduj se i ti, ohrabrena sestro Kvartilozija, kojoj muž i sin postradaše za Hrista. O, raduj se sa svima njima i ti Bogom nam dani molitveniče, iscelitelju i mučeniče Flavijane. Raduj se naš pred
nesagledivo čovjekoljublje Gospod projavi, kada namesnik grupu hrišćana većinom učinu sveštenom, lišivši slobode na zatočenje posla, te im ubrzo objavi da će na smrt spaljivanjem osuđeni biti. No, budući mučenici kako to čuše, tako na molitvu pripadoše, da ih ako je moguće mimoiđe čaša stradanja ovog, i Bog zaista prvobitnu nameru namesnika promeni, te ih u veoma mračnu i skučenu tamnicu posla, gde u trpljenju rečima teško opisivih muka druge osuđenike sretoše, no vera i radost što za Hrista stradaju blažeše duše njihove, da uz psalme veličaju Boga. Aliluja, aliluja, aliluja. Mračnoj zagušljivoj tamnici, kad ih ume donacijan i primol, koji su želeli da krv svoju kao žrtvu prinesu po promislu Božije, u teškim mukama skončaše. A Flavijan, iako prekapšenja nedovoljno zalečeno telesne bolesti, sa braćom mesecima smireno i trpeljivo ponošaše svire pa mučenja hladnom vodom. Al videć dobru nameru srca njihovog, blagi Gospod uredi da im i poćakon Herenijan, i kad ih umen januarije sveto pričešće dostave. Blagodaću Duha Svetoga sjedinjeni sa živim Hristom, okrepljeni darom koj od nemoći leči, jednim duhom kojih je spajao stadoše moliti Boga ovako. Ljubav ne odbaci nas zabludele, o Gospode, ime ti je sila, osnaži nas jer klonemo duhom. O Gospode, ime ti je svetlost, prosveti duše naše pomračene strastima, o Gospode, ime ti je mir, umiri uznemirene duše naše. O Gospode, ime ti je milost, ne prestaj da nas miluješ, a mi naučeni tobom, da u našim iskušenjima ne klonemo duhom. U pohvalu ti kličemo, raduj se, naš pred Bogom molitveniče, iscelitelju i mučeniče, Flavijane. Pripada Bogu, nestvorena, a životvorna ljubav, pokaza se za vas u tamnici tvarnom. Kad kroz buru pomisli nečastivoga nadiđo ste okrehovljenu prirodu vašu, neustrašivi borci za pravdu Božiju, po rečima apostola,
ko misli da Boga voli, a brata svoga mrzi, laža je i u istini ne stoji. A ti pun ljubavi, bogoljubivi sveče Flavijane, znajući da se najveće istine dokazuju delima, a ne samo rečima, blagodario si često. Aleluja, aleluja, aleluja. Tihi glas Hristov kao kapi žive vode, što žednom u pustinji život znače, rokuja tamnico, sveštenog Viktorika veoma ukrepi pouka, da je raj tamo gde je njegova vera. Kao i reči Gospodnje, ne brinite, ja sam sa vama. Okriliše se ovom vešću i srca ostalih stradalaca utamniče, da bi poznali da im primjerom Jakovljevih lestvica u vizi Otac nebeski duše priprema za angelsko podobije. Gde je neprestano likovanje oni koji praznuju, i neiskazana sladost oni koji gledaju krasotu lica Božjeg. Gde sada i ti sveti Flavijane od nas zemnorodni, slušaš molbe i pohvale koje ti prinosimo ovako. Raduj se, cvete mi u mirisni nebeskog vrta, raduj se kao negde i sada, neumorni trudbeniće na nivi Gospodnjoj. Raduj se ti koji oblake naših briga razgoniš, raduj se reko vodama, blagodati Božije ispunjena. Raduj se ti koji prizivaš iz tame greha u čudesno svetlo zvere Hristove. Raduj se jer se i ti tamo tešiš, gledajući onoga koji je lepši od svih sinova ljudskih. Raduj se jer si rizu duše svoje u krvi Agneca na zemlji ubelio. Raduj se, jer je vernima slatko sećanje na tebe. Raduj se, kadionice mi je umirisna, koja tamjan molitve za nas Bogu prinosiš. Raduj se, naš pred Bogom molitveniče, iscelitelju i mučeniče, Flavijane. Raduj se naš pred Bogom molitveniče, iscelitelju i mučeniče, se nauka Božija u zapadnom carstvu pokvari, tada delima slugu njegovih mnoge mošti pravedni beho sramoćene i u senku vekovnog mrtvila zbog jeresi ove dospeše. Bog mnogo milostivi i dugotrpeljivi i divni u delima svojim, objavi nam kako tvoja duša osveti, želi sa telom u hramu pravoslavnih da boravi i liturgiju opet i opet da služi i moli. Zaštiti, spasi, pomiluj, pojući aliluja, aliluja, aliluja. Aleluja, aleluja.
se od nekod pojaviše mošti Božjeg ugodnika. Na sam dan svetlog vaskrsenja u manastiru Lešnjanskom pitaše za tvoje ime o sveti. No molitva tebi čudesa što se dogodiše do današnjeg dana. Odgovaraše da si ti naš novi milostivi Samarjanin pred Bogom. Za sve one koje sa verom pritiču i pozdravljaju te ovako. Raduj se, darom čudu tvorenja obdareni. Raduj se ti koji nam preko detinjeg sna otkri buduće ozdravljenje. Raduj se ti koji radi toga uze obličje veštog lekara. Raduj se ti koji slepoj starici povrati očinji vid. Raduj se osloboditelju đavu imanih. Raduj se ti koji iz jeretičkih redova prizivaš u okrilje pravoslavlja. Raduj se, more čudesa preslavnih. Raduj se, Hristov drevni ugodniče. Raduj se, naš pred Bogom molitveniče, iscelitelju i mučeniče, Slavijane. Raduj se naš pred Bogom molitveniče, iscelitelju i mučeniče, se ne može krat sakriti kad na gori stoji, tako o čudesni Flavijane, brat tvoj Montan, poput duhovnog vođe, ne ustraši mu veri i revnosti za istinu i pravdu Božiju. Nije mogao, a da ne prepozna i da ne poželi da sa tobom podeli slavu obećanu Gospodom, onima koji dušu svoju polažu za veru. Zato razdeli na pola povez kojim su mu vezali oči, želeći da za tebe budem sačuvan, govoreći: mladost od starosti jedan tren deli, nit grob dušu pita šta duša želi, nit se s grobom sreće, već u nebo odleće, da tvorcu svome u pohvalu poje. Aliluja, aliluja, aliluja. Pobeđuje podvigom uzdržljivosti vrlino milostine. Deleći svoj deo hrane, braći, nečastivi ga namisli prelestiti. Kada tvoji bližnji čuše da su te Flavijane nevino kaznili, pohrliše da te iz tamnice po svaku cenu izbave. A makar i lažnim optužbama da u činu đakona nisi. Ali onaj koji jeste, blagi Gospod, u vizi te krepio. Zašto si tužan? Dva puta si bio ispovednik, treći put stradaćeš od mača. Ti u takvoj nevolji za svoje spasenje živo utkan u reči apostola. Ako sa Gospodom umremo, s njim ćemo još živeti. Nadilazio si silu koja plota veže, onom koja plot oslobađa. Stoga ti mi pevamo ovaj.
spase, jer si dom učeništva sveto poživeo. Raduj se jer te zato Bog čudesima proslavio. Raduj se nepresušni izvore čudesnih znamenja. Raduj se jer sada daruješ radost žalosnima. Raduj se jer tvoje molitve Gospod rado prima. Raduj se večnih blaga naših nadanje. Raduj se jer dušama onih koji ginu u pomoć pritičeš. Raduj se naš pred Bogom molitveniče, iscelitelju i mučeniče Flavijane. Raduj se naš pred Bogom molitveniče, iscelitelju i mučeniče. Čista Bogorodica, imajući svekoliku vojsku nebesku, tebe ugodniče kao angela u telu za proslavitelja čudesa svojih izabra. Mi pak djevin Omofor, videvši nad tobom Flavijane, sa strahom Božijim i ljubavlju pripadamo ti uzvikujući. Aleluja, aleluja, aleluja. Daleka čudotvorče Flavijane, pohitaše vernika da čuše za veličinu čudesa tvojih, koja se za kratko vreme u ovoj obitelji dogodiše, kako na lakim krilima blagodati odmah u pomoć pritičeš, imajući veliku slobodu Gospodu. Toga radi svi biti zajedno od srca blagodari za tvoje prisustvo među nama ovako. Raduj se, pomoćniče onih koji te usrdno prizivaju. Raduj se, nado beznadežnih. Raduj se, utešitelju tužnih. Raduj se, brzo podizanje onih koji padaju duhom. Raduj se, izbavitelju onih što su u opasnosti. Raduj se, sasude Božijeg promišljanja o ljudima. Raduj se, pučino čudesa Bogom razlivena. Raduj se, Bogom, potvrđena lestvice kojom se uzdižemo na nebo. Raduj se, naš pred Bogom molitveniče, iscelitelju i mučeniče Flavijane. Veličanstvom ćutanja i božanskim mirom Hrista njegovog,
Gospod blagoizvoli da te ostradalniče sveti iz tvoje iz družine budućih mučenika radi privremene samoće u ćeliji kao negda Josifa u okovima, dok se reč Božija koja život večni znači ne steče u tebi, tako i ti usta naša blagoslovi, da ti u pohvalu pojući kličemo. Aliluja, aliluja, aliluja. Vodili natrag u zatočeništvo, uz tebe je bila tvoja hrabra i hristoljubiva majka. Tužna jer ti je odložen mučenički venac, a ti si je krepio rečima: znaj da sam od uvek želeo da se naslađujem svojim mučeništvom. Ako sam zato i dostigao ono čemu sam težio, bolje je da se radujemo nego da tugujemo. Čak su se vrata tamnice veoma sporo i teško otvarala, kao da su odbijala da ponovo prime tebe koji si već dušom bio na nebu. A tvoja duša osveti kao lađa na zatalasanom moru, burom uznemiranom od vreve događaje treperila. Da ženika ljudski duša ne uvredi i ne izgubi ono što samo onaj koji do kraja pretrpi može zadobiti. Znao si da stradanja koja trpiš nisu ništa naspram slave koje će se javiti. To nas navodi da ti u pohvalu za tvoja podvizavanja pevamo ovako. Raduj se pravilu vere i obraze krutosti, raduj se blagodaću osenjeni, raduj se pute voditelju izvrsni, raduj se nevoljama očišćeni, raduj se dušo bogopoznanjem prosvećena, raduj se glavu koja si veru u Boga uzvisila. Raduj se zreli klase sveopšteg vaskrsenja, raduj se zemni angele i nebeski čoveče. Molitveniče, iscelitelju i mučeniče, Flavijane. Raduj se naš pred Bogom, molitveniče, iscelitelju i mučeniče, nebeskom od svih ugodnika niko nije veći od vas mučenika. Za Hristovu ljubav i veru padoste i kroz smrt nedužnu u raj se uznesoste. Uzdržanjem na zemlji rajske se širine ti osveti udostoji, pa u molitvama ne zaboravi i nas koji ti kličemo. Aliluja, aliluja, aliluja. Aliluja, aliluja, aliluja.
pokaže da sudbe sinova čoveči nisu slučajne, nego da se svakda nalaze u desnici njegovoj. Duhom svetim izazva oduševljenje i brigu narodu za svete stradalnike u tajnici. Tako vam jedni hranu tajno doturaše, a drugi tebe, Flavijane, kao najdražeg zemaljskim blagom zavaravaše. I lažnom optužbom centenarija obmanjivaše, da u službi đakona nisi. Ali ti reše da vence obećane gospodom ne izgubiš, odgovorio si. Da li je verovatno da ja lažem, a da istinu govori onaj koji je podneo lažnu optužbu? Mi svesni tvoga služenja, spasenju naše pohvalu ti uznosimo ovako. Raduj se, ne salomi vas veštena steno pravu verja. Raduj se, jer si za život crkve Hristove i život svoj položio. Raduj se, jer nisi pravio ustupke nikom po pitanju vere pravoslavne. Raduj se, jer se nisi bojao bezbožnog namesnika. Raduj se, nekda đakone Kiprijanov, a sada i zauvek vladike Hrista. Raduj se, jer si svesno prihvatio spas u putu raj, put stradanja. Raduj se, jako beše u okovima, ti bi u Hristu slobodan. Raduj se, naš pred Bogom molitveniče, Iscelitelju i mučeniče, Flavijane. Raduj se, naš pred Bogom molitveniče, Iscelitelju i mučeniče, angele čuvare zadiviste, mučenici sveti, ravno angelnim držanjem u mnogobožačkoj Kartagini, zahvaljujući Gospodu za sva dobročinstva koja učeni za vas od prvog dana do konačnog stradanja za sveto ime njegovo. Dok je narod lukavo pokušavao da naročito tebe, Flavijane, iskuša nagovarajući namesnika da ti zapreti zastrašujući mukama, ti si svedočio put istine i večnog života. Mi smo živi čak i kada umiremo, nismo pobeđeni smrću, nego je pobeđujemo. Blagodareći za nevolje i radosti, kazne i mučenja, nagrade i carstvo nebesko obećane Gospodom, u ime svoje braće govorio si, čovekoljupče, sačuvaj nam duše u svetlosti i čistoj savesti i daj nam kraj dostojan tvog čovekoljublja, da ti kličemo. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. No
mnogo reči ti, bezumni namesnik, posle svega umuče. Nemajući više ni malo strpljenja za tebe, sveti Flavijane. Prozrevši tvoju istinitu, ispovesti želju da za Hrista postradaš. O velika nado, istinita vero. Sa svih strana pritrčavala su braća, koja su te podržavala u molitvi, čvrsto držeći se za ruke. A ti si im obećao da ćeš im na mestu pogubljenja dati celi mira. Iako Sava lancima okovan, molio si Boga do gubilišta. Za miru svetu i blagostanje svete Božje crkve i spasenje svih hrišćana. E da bismo i mi prošli svu noć ovog života i dostigli do jedinstva vere i neizrecive slave Božije. Da je neprestano likovanje oni koji ljube tvoje podvige i poju ti ovako. Raduj se, uzdanicu naša, po Bogu i presvetoj Bogorodici. Raduj se, obitelji ovoj uteho u dolini plača. Raduj se, zajedničaru svih svetih. Raduj se, zvezdo blistava nebeskog svoda, svetih mučenika. Raduj se, ti što u snovima i viđenjima ljude na zemlji posećuješ. Raduj se, ti što u nevoljama i kušnjama brzu pomoć pritičeš. Raduj se, štite i bedeme pravovernih. Raduj se, kedre hladoviti, pod koji se sada skupljaju pravoslavni. Raduj se, naš pred Bogom molitveniče, iscelitelju i mučeniče, Flavijane. Raduj se, naš pred Bogom molitveniče, iscelitelju i mučeniče, Gospode, i čudesna su dela tvoja, i nikakva reč nije u stanju da opeva čudesa tvoja. Jer si voljom svojom priveo sve iz nebiće u biće, silom svojom održavaš tvar i promislom svojim upravljaš svetom. A ove slavne mučenike izabrao si od sveta, da svedoče svojom krvlju tvoju krv, prolivenu za život čovečanstva i spasenje njegovo. Jer nisi mogao da gledaš kako đavo muči rod ljudski, već si došao i spasao nas. Ispovedamo blagodat, propovedamo milost tvoju, ne tajimo dobročinstva tvoja, za koja ti naročitu blagodarnost uznosimo. Aliluja, aliluja, aliluja. Reče i bi Gospod zapobedi, pokaza se. I tako se reče Gospodnjom satvori svet, i dahom usta njegovi sva vojska angelska. Svemu smislenom dade se ime,
kako na nebu, tako i na zemlji. A preko svojih slugu i proroka i vas, mučenike, ukrasi, umudri, da imena svoja i delom opravdate. Za buduću večnu slavu koju vam pripremi, da bismo mi, diveći se takvoj premudrosti Božjoj, zahvaljivali ovako. Raduj se, rene svešteni, krvlju rođeni iznova. Raduj se, Viktoriče, sa Gospodom do pobede nad pobedama. Raduj se, Montane, kamen na goru vere koja se pokolebati ne može. Raduj se, Donacijane, darežljivi, kome Bog darova život večni. Raduj se, Lukijane, mučeniče ognjeni. Raduj se, Julijane, blistavi dušom i nebom ovenčani. Raduj se, Primule, kao prvi među jednakima. Raduj se, Flavijane, crvena porfirom, učenika zlatom okičena. Raduj se, naš pred Bogom molitveniče, iscelitelju i mučeniče, Flavijane. Raduj se, naš pred Bogom molitveniče, iscelitelju i mučeniče, ovaj tiran tiraninu, a kamoli duši blagorodnoj poput tvoje, Flavijane. Pomišljao si u sebi, zaista teško mi je reći ko mi je više učinio dobra, a ko više zla u ovom svetu, prijatelji ili neprijatelji. Neprijatelji su me naučili da znam što malo ko zna, da čovek nema neprijatelja izvan sebe. I još su me odrešili od sveta i produžili moje ruke do tvog skuta, Gospode, da ti kličem. Aliluja, aliluja, aliluja. Pastira Flavijane, slavnog Kiprijana. Da telo ne osjeća bol kada je duša posvećena Bogu. Kao božanski eho zvanjale su dubini tvoje duše, koja se spremala za put na nebo. Poučen njima kao od višnje mudrosti, shvatio si da nije dovoljna samo krepka volja, niti snaga osjećanja, niti jačina uma, niti je sve ovo ukupno dovoljno bez svetlosti cilja. Blagodario si Bogu za ovako svedočanstvo i vapio ka nebu, a mi u slavu tvoju kličemo ovako. Raduj se ti, čiju radost niko neće pokvariti. Raduj se ti, čiju slavu niko nikad neće pomračiti.
Радуй се красоту мученика и наду на смъртника. Радуй се небеси мадико песму песника и крви мученика. Радуй се ризнице неба и непресушни извори силе Божие. Радуй се, мученице духа пламеного, одабрани госте пира небескога. Радуй се, божанствено лице храброг војника. Радуй се, наш пред Богом молитвеніче, исцелителю и мученице Флавиане. Радуй се, наш пред Богом молитвеніче, исцелителю и мученице Омега, почетак и край, по свом неизмерном човеколюблю, видеть твою сасрелу желю, страстотерче Флавиане, и слушајући вапај душе твоје, који се из тамничке ћелије узносио на небо. Готово је срце моје, Господе, радоћу ти принјете жртву, прославићу име твоје, Господе, јер је добро. Примио је жртву твоју пресудом свирепог намесника, чије су речи биле блаже од улја, али се показаше убрзо као голи мачеви, па те мачем и посекоше. Због тога си говорио у себи, кад ћу доћи и показати се лицу Божије, јер је жедна душа моја Бога, Бога живога. Алилуја, алилуја, алилуја. Gospodnji do Golgote bilo je strašno gledati. Tad se nebo teškim oblacima kiše ispuni i snažnom oluđom radoznale pagane rastera. Ti iskoristi priliku, te se celivo mira sa braćom oprasti. I napuštajući pribežište uputi se ka polju Fustijan. A nebesko građanstvo svetih muče Ника зарадова се скором доласку свог новог брата Флавијана. Земни туговаше због растака са својим миљеником. Но ти, Флавијане, укрепљен чашом бесмртности, утврђен у својој намери. Не обазирући се више на земну душевност тихо приклонивши главу. Прекрио си очи братовљевим повезом, молећи се Богу за мир у цркви, јединство и љубав међу браћом. Стога и ми, поучени сведочанством твоје љубави према цркви и животу верни, до конца света величамо твој спомен ovako. Радуй се, милостиви од Бога помиловани, јер привуле срце своје да твори заповести Господње до краја. Радуй се, миротворче, јер такве Бог синовима својим назва. Радуй се,
namesnik proganjao pravde Božije radi. Raduj se, jer je takvih carstvo nebesko. Radujte se i veselite se, mučenici kartaginski, jer je velika sada plata vaša na nebesima. Raduj se sa njima i ti slavni pred Bogom naš molitveniče, iscelitelju i mučeniče Flavija. Niče Boži i mučeniče Flavijane, ne prezri nas nedostojne, no primi molitve naše, jer je Gospod mnogo milostiv i sažalji. Eto mi nazivamo tebe i braću tvoju mučenike blaženima, jer mnoge muke pretrpeste. Potrpite i nas i molite se za nas Bogu da ozdravimo, jer je pisano: Boluje li ko među vama, neka dozove prezvitere crkvene, neka se mole nad njim, pomazavši ga uljem u ime Gospodnje. I podignuće ga Gospod, iako je greh je učinio, oprostit će mu se, kako bismo Bogu divnom u svetima svojim uznosili hvalu i slavu za sve do sada i u buduće. Aliluja, aliluja, aliluja. Božiji mučeniče Flavijane, ne prezri nas nedostojne, no primi molitve naše, jer je Gospod mnogo milostiv i sažaljiv. Eto, mi nazivamo tebe i braću tvoju mučenike blaženima, jer mnoge muke pretrpeste. Potrpite i nas i molite se za nas Bogu da ozdravimo, jer je pisano: Boluje li ko među vama, neka dozove prezvitere crkvene, neka se mole nad njim, pomazavši ga uljem u ime Gospodnje. I podignuće ga Gospod, iako je greh je učinio, oprostit će mu se, kako bismo Bogu divnom u svetima svojim uznosili hvalu i slavu za sve do sada i u buduće. Aliluja, aliluja, aliluja. Božiji mučeniče Flavijane, ne prezri nas nedostojne, no primi molitve naše, jer je Gospod mnogo milostiv i sažaljiv. Eto, mi nazivamo tebe i braću tvoju mučenike blaženima, jer mnoge muke pretrpeste. Potrpite i nas i molite se za nas Bogu da ozdravimo, jer je pisano:
boluje li ko među vama, neka dozove prezvitere crkvene, neka se mole nad njim pomazavši ga uljem u ime Gospodnje. I podignut će ga Gospod, iako je greh je učinio, oprostit će mu se, kako bismo Bogu divnomu svetima svojim uznosili hvalu i slavu za sve do sada i u buduće. Aliluja, aliluja, aliluja. Podobni bejahu još i sveti muževi sa Flavijanom, Donacijan, Rimon, svešteni Julijan, Montandren, Lukijan i Viktori, koji u Kartagini u vreme Valerijanovi progona gnevom namesnika optuženi bejahu, da pobunu i veliko stradanje naroda oni izazvaše. Te tako i otpoče njihovo stradalo tamnovanje, a mi im pohvalu pojući kličemo ovako. Raduj se, Lukijane, po prirodi svojoj blagi, stidljivi i skromni. Radujte se, Rene i Viktoriće, revnitelji i neučutna usta blagovešća Hristova. Raduj se, Montane, jaka tvrđavu vere i nepokolebljiva smelosti mučenika. Raduj se, Julijane, koga Hristus Bog umudri, da trenutnu mržnju svog brata u srce ne primi. Radujte se, Primule i Donacijane, koji pred stradanje bejaste kršteni i u oklu vere Hristove obučeni. Raduj se i ti, ohrabrena sestro Kvartilozija, kojoj muž i sin postradaše za Hrista. O, raduj se sa svima njima i ti Bogom nam dani molitveniče, iscelitelju i mučeniče, Flavijane. Svetima svojim, koji nam obiteljovu moštima svetog mučenika Flavijana ukrasi, jer to beše blagočestivi pobožan hrišćanin u službi đakona slavne Kartagine, koja imaše sebi za pastira još slavnije Kiprijana, kao duhovnog vođu svog pobožnog naroda, čiji se naročito verni sluga pokaza, kao čist srcem i smiren duhom. Onaj kome pohvalu ovu uznosimo, raduj se naš pred Bogom molitveniče, iselitelju i mučeniče Flavijane.